Dobar dan, dame i gospodo, seljaci i seljanke, građani i građanke. Posle kraće pauze ponovo se nalazimo na najmanjim ekranima vaših mobilnih telefona i kompjutera. Ovo je 30. epizoda po redu. Pogledajte samo dokle smo dogurali, mili moji. A eto, kao juče da sam sedela u ovom studiju sa svojom prvom gošćom, sećam se tih tema, tog čaja, te hemije. I sad, pošto dobre stvari ne treba menjati, i ovog puta gošća u studiju nešto drugačije, jeste, podsjetit ću vas, pesnikinja, dama i svetica. Suština života je da treperiš, a nas dve vibriramo kao Žižek i Kemiš. Njeno ime je Ivana Rašić, u narodu poznatija kao Sai CMC. Ivana, dobrodošla ponovo. Hvala ti, Hani Bani, bolje te našla. I dobro je što si me našla. Dobro smo se snašle. I dobro smo se snašli ti, ja samo da ti kažem. Reci mi, Ivana, kako si? Znaš da je to uvek prvo pitanje kod mene. Ja sam uvek umorna i izmučena svetskim problemima, ali nekako, znaš, pošto sam diva, moram da se držim ovako, da držim glavu gore, da bi moji sledbenici imali entuzijazam da me prate. I da i oni isto mogu da kažu glava gore. Da, tako je. Ivana, ali ja to samo tebi mogu da kažem. Umorna sam. U poverenju. Umorna sam jako, da. Biće bolje, znaš kako kaže ali neće. Naš narod. Misliš da neće? Neće, ne. A čekaj, možda mogu da te poslužim čajem sada, da iskoristim. Daj mi, molim te, taj čaj, jer to je naša hemija, mi smo male veštice i onda. Da. To znaš? Da. Pošto to je uvek timski rad u ovom studiju. Tako je. Popi ovaj slatki nektar. Hvala ti. I ozdravit ćeš, bit će ti bolje iste sekunde, veruj mi. Hajde da ti verujem, drugarice moja. Drugarice, reci mi, kako si provela letnji raspust? Poluradno, polublejački, savršena kombinacija 50-50. Jesi li imala neke nastupe? Šta se onako istaklo ovog leta? Da, istaklo se Si Dance i Si Star. Istakli su se neki drugi zanimljivi festivali, uglavnom, naravno, leto. Festivali su u jeku, nastupili smo malo na moru, baš je bilo, znaš, malo spa, malo se kupaš, malo nastupaš, mokra koža, slana koža, mokra kosa. Mislim da će sad ovo da odvuče naše gledalce u neke fantazije, tako da ja konkretizujem svoje pitanje. Videla sam da si izbacila si nedavno spot sa Frenkijem. Tako je. I to nekako dosta onako dobro prolazi, čini mi se. I bili ste u trendingu u Bosni. Tako. Ste bili prvi. Bili smo prvi, da. Eto, taj trending. Baš sam htjela da ti kažem. Mada i mi smo bili u trendingu. Bile smo, da. Ali ne znam koje je to bilo mesto. Pa nije bilo u prvih 10, ali prosto ne znam kako je. Mislim da je bilo u prvih 20. Grube greške, da. Da. I baš sam sad htjela da se, evo, nadovežem, ti si mi dala šlagvort. Nekako mi se čini da je taj spot kod tvoje devojke ipak, otkad smo se posljednjeg puta videla u ovom studiju, izazvao baš dosta pažnje. Tako je. Među tvojim fanovima. I to baš, na primjer, jako je zanimljivo, ali da li se sećaš lika koji je onako na sva zvona se jadao zašto smo mi puštene na njihovoj televiziji sarajevskoj. Ja mislim, samo da uputimo gledalce, to je bilo u Sarajevu, čini mi se. To je bilo u Sarajevu, znači to je bilo pre, da kažemo, nešto, mislim, možda pre leta. I izašao je taj jedan Facebook post sa njegove strane gde je on baš onako bio revoltiran kako je moguće da se u sred bela dana pusti naš spot i pusti ta pesma i da je to tako jedan pad morala. I pazi sad ovo, snimamo spot sa Frenkijem, sutradan šetamo se po Sarajevu i sretnem lika. Ti njega prepoznaš ili on tebe? Ja njega, on mene ne znam, ali bukvalno ja sam bila sa ortakom, on se javio njemu i onako samo je prošao i ja sam bila svona, evo ga, zašto mi to nije uživo sve rekao šta je mislio? Pa zato što Ivana verovatno to ne misli. Da, samo je protutnjao. I onda sam posle čula da on tako voli da lovi političke poene na konto
tog nekog desnog diskursa? Dobro, znači vidim da si imala intenzivan letnji raspust i to je okej. Ja sam isto imala intenzivan letnji raspust, ali sad nećemo o tome. A meni je ceo život letnji raspust. A pa da, to je kao neki lifestyle u stvari. Da. Premotat ćemo sada malo film pa ćemo da vidimo šta je to obeležilo letnji raspust u Srbiji, odnosno kako je Srbija provela letnji raspust. I sad imamo definitivno hit leta, znači nije plač Majke Jugovića, nego je smeh Marka Đurića, što mu negde dođe kao druga krajnost spektra patriotizma, na primjer. Sad je dosta komplikovano, ali ko je želeo da razumeo je. Naime, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju gostovao je pre par meseci u nekoj emisiji, pre par godina zapravo u nekoj emisiji, i na pitanje koji je plan Srbije za Kosovo i Metohiju počeo da se smeje. I sad pokušao je kasnije da opravda to rečima kako eto kad se snimaju emisije dosta se tih nekih kikseva dešava i tako dalje. Ti često gostuješ u emisijama, ne samo u moju i drugim. Da li je tebi tako kad ti neko postavi neko pitanje na koje ne znaš odgovor ili koje ti je bolno, da se ti smeješ tako nekad? Nikada u životu nisam dobila u emisiji takav napad smeha. Nikada do sada. Ja ne radim kratko, ja radim 16 godina ovaj posao. Nikada nije bila situacija da me nešto tako, a postavljali su mi razna pitanja. Mislim da je ovo jedinstvena bila situacija. Ja sam mislila da tog čoveka neću nikad vidjeti da se nasmeje. On je uvek smrknut, uvek je neka depresija, nešto mračno. I ovaj prvi put bilo, ja sam iznenađena. Znaš, ne vidiš ga u normalnim nekim izdanjima ili je to napad smeha do te mere da nisi sigurna da li treba da pozoveš neko odgovorno i stručno lice ili je takva smrknutost da isto tako poželiš da pozoveš neko odgovorno i nadležno lice. Ja mislim da se tu radi o ekstremima. Znaš, kad se neko toliko ne smeje, onda kada se nasmeje, prosto mora da nadoknadi sve to. Prosto to nije dobro, balans. Mora neki balans da postoji. Mora neki balans. Apsolutno se slažem sa tobom. Nego, evo ja isto koja, kažem, 30 emisije po redu, zamisli ni meni se nije desilo da se neko nasmeje na ozbiljno pitanje, tako da ipak dolazim do zaključka, ako ćeš se složiti sa mnom, da se ipak radi o gostu i emisiji, da je do gosta emisija, a ne do situacija koje se dešavaju na snimanjima. Iskreno, da. Jer mi bismo onda bili preplavljeni tim, kako se to zovu, bloopersi. Bloopersima, da. Da, znači, ali nikad se to nije dešavalo, osim voditelji koji vode dnevnik i tako to. Ali to nije toliko bilo, nikad nije bilo toliko da se sada da se smeje i voditelj, da se smeje kamerman, da se smeje već režija ili već šta god. Da, ova naša režija ovdje je jako kulturna, tiha i mirna i prosto... Prosto mi ne znamo da su oni ovdje, toliko ih ne primećujemo. Da, divni, mirni ljudi. Ivana, još jedna stvar koja je obeležila letnji raspust iza nas jeste ponovno otvaranje Narodnog muzeja, koji se nakon, ako se ne varam, 17 godina ponovo otvorio. Međutim, eto, ne lezi vraže, tek što je otvoren Narodni muzej, dešava se rekonstrukcija Trga Republike i sad tu je jedna plaža, možemo slobodno reći u centru grada, imamo plažu, imamo to, kako bi se rekli, Kneza Mihajla na pijano od mora i tako dalje. Da li misliš da nas čeka dugo hladno leto u Srbiji? Pa bilo je dugo hladno leto, čeka nas još gora, hladnija, ledena zima, ledeno doba, zamrznute kulture i zamrznute... Ko misliš ledeno doba? Pa ti znaš da naš predsjednik kaže da je ovo zlatno doba? Nije. Nije ipak, jel da? Ne, ledeno je. Ledeno. Nisam bila u muzeju. Nisi? Ne, ja očekujem da me neko uzme za ruku i odvede profesionalni vodič i ne idem na mesta gde ne dobijem telegraf da dođem tamo i pozivnicu posebnu za mene, kao bila bi nam čast da se pojavite. Jednostavno ne idem više na mesta gde me ne pozovu. Gde nisi barem dobrodošla, a da ne kažem željno iščekivana. Ja te razumem potpuno. Željno iščekivana, to je jedino okej. Jedino okej za tebe. Da, ovako ne. Znači na nastupe kolega ne dolazim ako posebno nemaju želju da me vide tamo, gde ću ja samo ovako da uradim. Svaka vam čast. Potpuno te razumem, Ivana, potpuno te razumem, nego sad imamo još jedno dešavanje koje je, nažalost, obeležilo letnji raspust, pošto, eto, nije svako gradilište tropska destinacija, ima tu i nekih drugih gradilišta u Beogradu.
Nažalost, desilo se da su 2 radnika na Beogradu na vodi izgubila život i sad mi tu ne znamo mnogo o tome. Izgleda da se napravio neki savamalski trougao na relaciji rušenje, Beograd na vodi i tako dalje, gde nestaju volšebno ljudi i kompletni idioti. To smo znali da će da bude. Da li misliš da će se uopšte završiti ta izgradnja Beograda na vodi i da li bi uopšte trebalo da se završi? Ja sam mislila da neće ni da krene to. Bukvalno sam baš onako... Ne, ja sam i dalje u šoku kad prođem i vidim tu nešto. Ja sam stvarno mislila da to neće da krene da se gradi. Da, ali eto, gradi se. Pitanje je samo da li treba da se završi i šta uopšte misliš da tu treba da se, ako se to ne desi, šta bi trebalo da se desi na mestu gde je sada Beograd na vodi? Čemu bi taj amfiteatar trebalo da služi? Šta misliš? Pa ne znam da li da ga nazovemo amfiteatar, mada to jeste, da kažemo, jedna predstava ovako za nas, neka arena, znaš, lavovi, ljudi, gladijatori, to je nekako... Hleb, igre i to. Hleb i igre, to je hleb i igre. To treba da se vrati Beogradu, da mi možemo tu da šetamo i prolazimo, a kapiram da će to biti privatizovana zona gde nećeš moći da priđeš ili već da prođeš. Mislim da će to biti nekako uzeto i otrgnuto kad jedanput, ako bude završeno kompletno. Dobro, još jedan događaj isto obeležio ovo leto iza nas. Zaplet, eto, čiji su glavni akteri ministar kulture, jedan reality, jedno otvoreno pismo. Mislim da znaš o čemu se radi. Ministar kulture Vukosavljević se setio jednog dana da možda nije u redu baš da gledamo taj reality i predložio je da se posebno oporezuje i da se emituje na nekom od kablovskih kanala. Na što se, eto, javili su se razni neki ljudi sa komentarima kako je to, Bože sačuvaj, uređivanje neke privatne televizije, kako to ne bi trebalo da se dešava. Čak, eto, gospođa Olivera Zekić iz REM-a je izjavila, kaže, ovo je početak cenzure, danas reality, sutra dnevnik. Mada mislim da su oni... Ja mislim da je bio prvo dnevnik. Ja isto mislim da su krenuli od dnevnika, ali da će do realitija stići sad, to je pitanje. Šta misliš o tome? Da li je to cenzura i da li je potrebna ta vrsta cenzure? Ja mislim da se on igra, da se igraju sa nama loš policajac i dobar. Good cop, bad cop. Da, mislim da isto samo prave tu kao... Oni su vidjeli da postoji jedna jaka struja nezadovoljstva vezano za takav show program, onda su rešili da naprave predstavu gde ćemo mi kao da vidimo da se oni nešto oko toga cimaju, ali to njima nije u prilog i oni se oko toga neće iscimati. To će da ostane samo na tome da bi kao čisto zavaravali narod da mi uopšte nešto želimo da promenimo povodom toga. Mislim, nije rešenje ako neko ima privatnu televiziju i on ima pravo da uređuje politiku kakvu god želi. Jednostavno više oko toga, oko realitija se toliko balavi i to je sve više prežvakano. Stvar je vrlo prosta. Ko hoće da gleda, neka gleda, ko neće, neće. Da se okrenemo na ove lepe vesti. Naš predsjednik je također imao intenzivno leto, dosta je putovao i poslednja poseta Kini gde je izjavio da nam trebaju leteći automobili. Ja sad samo ne znam da li misli na one Back to the Future, znaš film Povratak u budućnost, možda da se vrati pa da nešto promeni, možda mu je to ideja, da promeni nekakve okolnosti koje će se u budućnosti desiti. A reci mi, šta misliš da bi on promenio sada kada bi mogao da kao zaista ima taj automobil, da se vrati u prošlost? Šta misliš da bi naš predsjednik promenio, ako bi što promenio? Šta bi promenio? Da. Ne znam, morala bi da zna malo bolje njegov život. Ne znam. A šta bi ti promenila kad bi ti imala taj? To smo i pričale, prošli put smo isto imali neku foru kao da se isto neko vraćanje u prošlost, menjanje budućnosti. Slušaj, ako budemo nastavili da govorimo u tom pravcu, bukvalno ćemo biti prokažene kao veštice i možda će nas spaliti. Pazi, moramo da se pazimo, drugarice moje. Znaš ono, kad kažu ja nikad ništa ne bi promenila i... Ja sam hrišćanka kao da pijem čaj. To mi je, pije kafu, to mi je najbolja izjava baby doll ikada. Baš onako refleksija njenog bića. Apsolutno.
Pitoma, ona je vaga isto. Te ove vage su fatalne žene. Da. Ja kad bi bila 10% fatalna kao ona, znači, mislim... Gde bi ti bio kraj? Pa gde bi mi bio kraj? Ali vezano za to, mislim, ima stvarno nečeg u tome da te je sve to napravilo da budeš takva kakva jesi sada, sve te greške, svi ti loši potezi. Ja sam ih imala jako puno u karijeri. Eventualno bi se vratila i možda bi neke svoje loše odnose i svoje neke muzičke ranije iz 2000. godina, neke 2002. 3. 4. 5. saradnje okončala mnogo brže. Trebalo je meni dosta vremena da naučim. Znaš, kao kad imaš bend, onda ne možeš da uspostaviš autoritet. Možda bi te neke odnose prekinula mnogo ranije, a ne bi pustila tako, ali ovo sve drugo, jer fazom kao, ok, naučila sam lekciju mnogo ranije, zašto ne delaš u tom pravcu u kom treba da bude. Ta neka moja čekam da delujem malo kasnije, možda će se stvari razrešiti, samo bi to možda promenjala kod sebe. Ovo sve drugo ne. Stvarno, i neki moji jako loši potezi su me doveli kod tebe u emisiju. Da, dobro, to sad, ja sam protumačila... Pa ovo će se protumačiti negativno, ali veruj mi, nekad se iz jako loših stvari izrodi dobro. Kao i ono, da radiš neke jako dobre stvari pa te odvedu u pakao, ne daj Bože, ali mi tamo nikada nećemo biti. Apsolutno. Smo rajska stvorenja. Rajske ptice. Rajske ptice. Mi smo dve retke rajske ptice. Najveće. Ok, da. Dobro, sad, znaš da sad sledi onaj drugi segment emisije gde čitamo tweetove o tebi, Ivana. Najviše volim. O tebi, Ivana, da. I mislim da ih ima negde 11. Ima malo tu i mene u tim tweetovima, ali dobro, sjeći ćemo i pa naravno, da kažemo, valjala si se sa mnom na bini. Nije da nije istina. Nije da nije istina. Prvi tweet je tweetovao ili tweetovala Vucibatina, @Vucibatina_AA, koja kaže: naša zemlja je krenula da srlja u propast kada ste proslavili Sajsi MC i pesmu Mama. Dakle, ne znam da li si znala da si ti kriva za propast ove zemlje. O Bože, o Vucibatino, kako si glup. Misliš da je to u pitanju? Čemu tweetovati o pesmi od pre milion godina? Pa evo sad on kao premotava film. Vucibatina premotava film i u fazonu je kao šta me je dovelo, šta nas je dovelo do ove propasti? Znam, Sajsi mama. Tako je to je sad taj tok misli bio. Sajsi je mama. Sajsi je mama, da. Vucibatino, Sajsi je mama. Idemo dalje. Znaš šta, ja bih, mislim, stvarno su ljudi nekreativni. To moje poigravanje Sajsi je mama, Keva, čoveče, ja toliko godina imam. Zašto se ne zajebavate na foru Sajsi baba? Sajsi baba ove scene. Zato što ne izgledaš kao baba. Da, ali kao... Mada, kada te pogledam sad... Ne, pogledaj me. Šoljica, čaja... Naočare. I kao pričanje u moje vreme je bilo bolje. Definicija toga. Šta je, osim što imam grills. Da, to. To te malo srsta. Ja sam moderna baka. Ti si moderna baka. Dakle, evo čak dajemo tvojim hejterima sada ideje. Ja nekad poželim da odem i da kažem čoveče, nije ti dovoljno ono mrziteljski tweet, mogu si da me udariš mnogo niže i da napišeš to i to. Kao, osim što moram da smišljam kao kreativni sadržaj za sebe, kao moram i za tebe da smišljam kreativni sadržaj. To ti je ta stigma. Bukvalno. Znači, nije mi lako. Ti kažem, preumorna sam. Od toga sam preumorna. Ivana, potpuno te razumem. Ok, naredni tweet, nadrkano hodanje, @pokvarenica, već naslučuješ da ovo je neki tvoj fan. Kaže, nagovaram ljude da slušaju Sajsi, kako je krenulo, batine ću dobiti. Pazi, došlo je do toga. Znači, sad nagovaranje ljudi da slušaju Sajsi rezultuje batinama. Izgleda. Osjećam se kao... Zabranjeni umetnik. Da. Zabranjeni grad. Zabranjeni grad. Pazi, zato što najbolje izgledam kad se najgore osjećam. To je to. Shout out. Shout out srpskoj majci.
od srpske bake. Od srpske bake. Apsolutno. Da. Ok, idemo dalje. Mislim da treba da krenemo dalje. Ruža ružičasta Ahilova teta, malo bizaran nik, ali ok. Kaže, Sajsi ima lezbijsku pjesmu i moja uzbuđenost povodom toga nikada neće prestati. Ali nikada neće prestati. Nikada neće prestati je nešto na što se meni sada diglo. Jer kada ti neko kaže, neki fan, nešto, ja nikada neću prestati da te volim ili da budem uzbuđen povodom nečega što si ti uradila je meni fazon, moje ime se trenutno kleše u nekom kamenu tamo negde. To je to. To je na tom nivou. Da. Ruža ružičasta, dakle... Ljubim te u ružu. Ljubim te u ružu. Možemo da kažemo, Ružo svaki mlečni put šalje pozdrave sa Jadrana ruži ružičastoj. Tako je. Ok. Od nas. Dobro, idemo dalje. Sofokle svakako neko kaže, iskreno, Sajsi je baš jebozovna, znam da ste to već znali, ali evo opet. Divno. Šta imaš da kažeš na ovaj tweet? Posramila sam se. Ili jesi malo? Da. Ok. Nećemo da idemo dublje u ovo. Ivana... To je dovoljno i reklo za sebe. Da, ima 2 retvita i 2 lajka. Tweet, dakle, istomišljenici su tu. Malo li, ja isto kažem. Vladika Danilo, Danilo392, kaže, viđeh Sajsi uživo, kako je lijepa gospode. 5.9.2018. tweetovano. Gde si bila tad? Sea Dance. Eto, znači Crna Gora, pa to je to. Dana nakon Sea Dance. Pa da, šetali smo se, mi gde god da odemo, mi imamo taj trip da moramo da se prošetamo i onako obeležimo teritoriju. Šetali smo se baš po Petrovcu. Kako je bilo? Fenomenalna bina, velika bina, bilo je stvarno super, baš onako. Poznavala sam Tonce i Majstor svetla, tako da... Tako da si imala, preko veze, što se kaže, vezu, da, okej. Trepere mi živci, nervno, kaže, iskreno, trudim se da zavolim repovanje sa ICMC, ali nekada mi je lakše Anđelu Vešticu da slušam. Ja ne vidim tu neku korelaciju, mislim, možda je baš u tome i smisao ovog tweeta, što ne postoje korelacija između tebe i Anđela Veštice. Ne znam, pa da, pa nije moj rep za svakoga, to je definitivno. Mislim, to je skroz okej da neko ne voli ili voli. Mislim, moj flow je specifičan i moj flow je i takav da niko ne može da ga skine, u tome je fora. Mislim, kako umetnici do sada nisu skapirali to. Znači, fazno je da uradiš nešto što ne može niko da skine. Da. Mislim, sad zamisli da ja sad repujem nešto tako super prosto i onda kao imaš plejadu njih koji liče na meni i ne zna se ko je, Ma da imaš i sada, mislim, neke moje fore od pre Hrista se sada nekako... Neki ljudi su nakon toliko godina mnogo bolje rekli nego ja, ali to ti je to, mislim, kad si prvi u nečemu. Pa, mislim, nažalost se i ne zna. Mislim, klinci sad bukvalno ostavljaju komentare na Tiffany kao ovo je kao Sajsi, znaš, klinci ne znaju, što je okej, sve je to kod njih brzo, sve se izgustira brzo. Baš ima dosta komentara gde se uopšte ne zna da su neke pesme moje. Zato što je moj fenomenalni kolega obrisao moje ime sa te pesme, sa tog spota. Nisam znala za to. Da. Svako ko ode na YouTube može to da vidi. Pa on je skinuo ceo album. Da li je to... Ali mislim, džabe, toliko ljudi je skinulo to. Pa da, ali ja ko zna kako se on sad zove, to je potpuno nebitno. Da bi ukucali na YouTube-u morali bi njegovo ime da ukucali, ali ne želimo da ukucali. Da, mislim da su ljudi zaboravili. Sigurno su, ali zato znaju ko je Sajsi. Ok, idemo dalje. Crna malina Ana Marin kaže, Maja, Senida, Sajsi i Elena, najveće zvezde Balkana realno. Crna malina, kao devojko, obožavam te. Apsolutno. Čudna sam voćka, kod crna malina. Da. Znači, mislim da ćeš zaslužiti uskoro nadimak Sajsi nacionale. Ja to volim. Da, mislim da je to skroz okej. Da, želim. Da, želimo. Dobro, Crna malina, veliki pozdrav za tebe. Užasna. Jelena Bre kaže, još veći hit života mi je što Sajsi MC ima 37 godina, bukvalno šta jedeš osim eksera, ljubavi, reci nam. Bukvalno, Ivana, moram te pitam, šta jedeš ovo? Jedem šta mi se jede.
Jel to je ključ u stvari, kako izgledati tako u tim godinama. Dakle, jedite šta vam se jede, ali balans. Taj balans, mislim, prokleti balans, ono, stvarno, mislim, jesam vaga, ali, mislim, nije da sad neki taj balans ga toliko obožavam, nije, ono, nego što mora. Mislim, možda bi se ja ekstremno smela. Ali život te naterao. Ali život me naterao, da ne smem. Da. Ali dobro, Marko Đurić je tu da se smeje za sve nas, tako da ja mislim da je to potpuno okej. Skriveni 2 kaže, sad je ovo vratno odgovor na ovo malo pre, kaže Sajsi MC je vampir. Dakle... Ali bukvalno ne postoji stvar koju bi više želela u životu od toga da budem vampirica. Da, čoveče. Živiš večno, budna si samo noću, piješ krv, što kao negde i radiš u prenesenom značenju. Mislim, možda sam ja ta nova vrsta, pošto sam ja gledala True Blood i meni je ta serija bila fenomenalna i toliko sam mrzela ljude koji kao ispod ta serija je trash. Ne, nije trash, nego si ti glup. Vidiš da ja nosim grills gore? Samo što da kažem, sa tim grills izgledaš skoro kao vampirica. Imaš taj... Ima taj vibe. Ima taj vibe. Mislim, ne postoji bolja stvar, ono da svi poumiru, a ja sam i dalje mlada i lepa. I vampirica. I kao ne moram da žvaćem hranu, nego pijem onu krv. Ali u stvari, možda sam nova vrsta vampirice koja u stvari pije krv na daljinu, a u stvari pije kroz neku misao. Ja vama kradem ono misli, kao tako nešto, pa se kao hranim time ili kao hranim se komplimentima sa Twittera, moj ego. Da. Kao se hrani time. Moguće da je to. Tako da taj dečko, morat ću da ga ubijem. I zato što me razotkrio. Razotkrio te, da. Što se kaže, mogu da ti kažem, ali morat ću da te ubijem. Da. To je taj faz. Bože, True Blood. Ja sam bila Eric Northman. Da, ja sam bila muškarac taj u toj seriji, znači obožavala sam sve vezano za njega. Eriče, imamo sledeći tweet, Quincy@Bakinopile, kaže, što bi rekla Sajsi, ja moram da se vratim u prenatalno stanje. Kad si rekla to? Jesam. Rekla sam više puta. Jel da? Ili kada me tako nešto srede u teenage fazonu, onda kažem čoveče, pa stavili ste me u prenatalno stanje. Da. To što sve pevačice žele. Da. Ne znam si sećaš filma Butterfly Effect, efekat leptira, pa kad se Ashton Kutcher u stvari vrati u prenatalno stanje i odluči da se ne rodi. Ti pitam sad iskreno ovako, da možeš to da uradiš, da bi se rodila u Srbiji danas? Pa mislim da mogu to puno puta da uradim, onda bi se rodila svuda pomalo. Rodila bi se svuda u isto vreme pomalo. Pa sam onda kao na kraju ove životne balade spojimo u jedno, mislim kao ludo. Potpuno zvuči kao nešto što bih ja uradila, iskreno ti kažem. Pa zato smo drugarice. Zato smo drugarice. I evo, apropo toga što smo drugarice, Jenny, to je posljednji tweet, @Jelena Topalović, kaže, nebitno je da li su trenutno zajedno, ali Hana i Sajsi su goals. Mi smo gold. Mi smo goals. Da. Ali nećemo da otkrivamo dalje ništa, Ivana, ako se slažeš. Ta doza misterije uvijek mora da postoji. Mora. Sad pazi, možda sam ja tebi, kad si prvi put bilo koju mene u emisiji, sipala nešto u čaj, pa si se ti, ne znam šta se sad tu desilo. Neku vlašku magiju. Pa se onda snimio, vlaška magija, pa spot, pa sad... Ne, ali čekaj, možda sam ja tebi nešto na snimanju spota. Ti si meni sigurno nešto, ali nećemo da kažemo šta. Možda sam ja tebi nešto, tako da, znaš... Tako da, Jenny... Ja sam prva, ja sam tebe zavela, pobogu. Dobro, ajde se nećemo da otkrivamo ljudima detalje, stvarno. Nismo zbog toga ovde. Ovde smo da bismo diskutovali... Ovde smo za dobrobit Srbije. Za dobrobit Srbije, pre svega. I Ivana, sada ćemo još da pogledamo šta, evo po 30. put Bambi se pojavljuje u svom malenom spin-offu i šta ima da poruči tebi Bambi ovog puta, da li si spremna? Da vidimo. Bambi nije roze poni, ali jede loše ljude.
Eto, nažalost, Bambi nije roze poni, jede loše ljude, to znamo, ali reci mi, kada ti imaš onaj stih, moj mali roze poni jede loše ljude, šta personifikuje mali roze poni u toj tvojoj rečenici? Dok sam pisala taj stih, ja sam imala, pošto je roze poni igračkica, ja sam imala trip kako dete može da, znači, doživi ponija svog. I pošto deca nalaze utehu u igračkama i deca zamišljaju da pričaju sa njima, nekako je taj roze poni za tu devojčicu iz pesme moje, koje možda mogu da budem ja ili ne, dao njemu, prvo dao veličinu da je on veći od nje i on je tu da nju štiti i ona kada ima neke strahove kao što je na primjer od mraka ili od nekih ljudi, ona utehu nalazi u tome da poni može da pojede sve te loše ljude. To je bila prvo kao polazište, a onda to kasnije može da se prenese na sve. Na sve. Zapravo, ja bih iskoristila sad ovo što si rekla, samo da našim gledalcima poručim da Bambi nije roze poni, ali jede kao roze poni i Bambi će sve vas, dragi moji, da zaštiti svih zlih ljudi. Obećavam vam to. Upravo, to je srž. To je srž. Da sad ne preterujemo s obećanjima, mislim da smo lepo sad ovdje premotale šta se desilo od našeg prethodnog susreta. Klasično naše. Ono naše, što bi rekao. Ne treba ni dati puno, znaš. Umetnici se mnogo izgaraju na bini, mnogo gore u tom stvaranju i onda pregore. I to je taj problem gde posle nekoliko godina imaš ljude koji kažu za njih, kao nema više ništa da ponudi. Pa nema, sve ti je dao. Dali smo vam svima sve, znaš, ono kao, hoću penziju, razumeš? Da, ja mislim sad evo i Marko Đurić, otkad se nasmejao, nekako mi je manje interesantan. Mnogo je dao, previše je dao. A to ti je to, mislim, stvarno, moraš da paziš. Znači, ti možeš da daš neki kvalitetan sadržaj godinama i da ga daješ i onda posle toga ti nemaš više šta. Znači uvek taj neki balans i... Pa proklet daje. Prokleti balans, da. Hvala ti, Ivana, što si bila gošća u još jednoj 30. po redu emisiji Nešto drugačije. Hvala vama što ste nas gledali. Pratite nas na svim društvenim mrežama ukoliko već niste. NST, DRGCJ, Facebook, Twitter i Instagram. Ivana, poželit ćemo našim gledalcima da uživaju u životu, a ti i ja ćemo se već nekako snaći. To Minimax. Da, uz ovaj čaj. Minimaxice. Da si mi živa i zdrava 100 godina živela, možemo da nazrimo, nismo ni jednom. Pa za kraj. Za kraj. Živela i živjeli vi, dragi gledalci.